A kako vidiš to što evo 2022. godine, ja mislim da sad zvanično imamo 6 ili 7 polova. Dotle smo Da. stigli i broj se tendencijalno povećava iz Mhm. godine iz godinu. Pa kako komentarišeš to naprasno otkrivanje novih polova? To mi je samo jako naporno. To mi je samo jako, mislim, naporna mi je cela ta priča, zašto jako mi je, to je baš problem prvog sveta, brate, to su baš problemi prvog sveta i to je baš ono gomila nekih ultra privilegovanih ljudi koji sad nešto tu, ja nemam problem da se ti izjasniš kako hoćeš, stvarno, i kao muškarac, i kao žena, i kao 70 drugih polova, mislim, nekih bude 700, šta god, ja nemam, kapiraš, nemam razlog da imam problem sa tim, ja mogu da mislim privatno, kao što i mislim, da je to u nekoj meri izmišljotina. Da u nekoj meri, ne samo izmišljotina, ja verujem da su ti ljudi, neki od tih ljudi se stvarno osjećaju kao ovo ili kao ono, ili ok, samo mislim da nije toliko bitno. Samo mislim da nije toliko važno da li ću te zvati ovako ili onako, ili ćeš biti neki treći pol ili neki 15. pol. Kao što ni meni u krajnjoj liniji nije bitno je sam muško ili sam žensko, ili razumem da je toj osobi više bitno jer ona provodi život na tom nekom razmeđi, nekoj granici između polova, pa razmišlja o tome. Ali to nekako mi, stvarno nije, manje mi je bitno da li ćete u ličnoj karti pisati da si ovo ili si ono. Gde je to bitno, da li si ti muško ili žensko? Može da budu neke stvari tipa jebi ga taj sport. Tu može da bude bitno, inače mi je zaista promašana nebitna priča, da li će on da se zove muško, žensko, Mađar ili nebitno, razumeš? Bukvalno, to mi je priča koja je potpuno promašana i potpuno neverovatno koliko i PC kultura ulaže napora u to da se ta priča izgura, potpuno je glupa. A što se tiče ovih nekih stvari, što se tiče konkretno sporta, tu mislim da je neophodno napraviti razliku. I tu sam zapravo bi bio jako ljut kao žena, brate, da mi dođe lik i da kaže ja sam žena i da me pobedi. Jako bi bio ljut. Znači, jako bi bio ljut, zato što to stvarno više nije stvar ličnog izbora, brate, nek ti piše u ličnoj karti šta hoće, ko sam ja da ti serem. Ali, brate, ako se mi tu nešto takmičimo i ima neke propozicije oko koji smo se mi dogovorili i tu je neki ulog, brate, ne samo novčani, nego čitav tvoj trening, ceo život si uložio u to, i ako postoje, a stvarno evidentne, objektivne biološke razlike, koje ti prosto samo na osnovu toga što si bio muško u adolescenciji, naravno da ćeš, brate, da budeš jači. Naravno da ćeš u proseku da budeš neuporedivo jači. I to moramo da uzmemo u obzir. To moramo da uzmemo u obzir. Ako već postoje muška i ženska kategorija, ako ćemo ovako, onda aj svi nek trče zajedno. A treba li nam nova kategorija, bivše muško ili bivše žensko? Pa je bukvalno to da se uradi. Bukvalno to da se uradi, jer ovako onda nek trče svi zajedno, brate, što se mene tiče. Meni je to, aj onda trčat ćemo svi zajedno, brate, muškarci, žene, deca, dede, babe, pa ko pobedi, brate. To mi je suludo i generalno mi je ta priča, nije mi jasno zašto toliko insistiraju, u smislu, brate, možda ja to pričam iz svoje perspektive, ali da sam se osetio, da sam se rodio kao muško i osjećao kao žensko. Bilo bi mi okej da se to tako kaže. Ja sam se rodio kao muško, ali se osjećam kao žensko, zato što to osjećati se kao žensko ne znači osjećam se kao da nemam muški polni organ. Znači ne osjećam se biološki muško, jer to ne znači ništa, nego se osjećam kao da sam muško po nekim društvenim normama. Želim da se oblačim ovako, želim da radim ove stvari, želim da se bavim ovim, možda volim žene, možda volim, ne šta sam pričao, možda volim svoj pol, muškarce, kako god. U tom smislu mi je kao, brate, ne možemo svoditi muškarce, to jest ne možemo imati stereotip o muškarcima i ženama kao ja sam pravi muškarac samo ako ovo ili ono. Ili ja sam prava žena, znači ja sam muškarac, ali očigledno nisam pravi muškarac ako me zanima da se šminkam i stavljam periku. Ja se s tim ne slažem, brate. Ja se s tim potpuno ne slažem i ti sad, od toga što si ti hteo da stavljaš šminku i periku,
si napravio, da možda malo omalovažavam, nije možda za sve tako, ali sam siguran da malo ima i neke istine u tome što pričam, a to je zato što si ti odlučio da nešto što je tradicionalno rade žene, da se to tebi radi. Ti sad zbog toga tražiš da te ja zovem ženom. I hoću, nema frke, mislim šta god ti želiš, baću te ja ženom. Ali da li si siguran da to ima smisla i da li si siguran da mi sad svi moramo da pravimo ovoliku frku oko toga i u krajnjoj liniji to onda svodi muškarce i žene na neke uske okvire. Znači ja ne mogu kao muško da stavljam periku da šminkam. Eto, ako ćemo tako, ako je neophodno da ja zbog toga, ako ja osjećam da je neophodno zbog toga da promenim pol. Mislim da su to dve jako različite kategorije, to šta si ti po polu, kako si se rodio i kako se osjećaš i šta želiš da radiš i treba da imaš potpuno slobodu po pitanju toga šta ti želiš da radiš, ali da li sad to u tim nekim praktičnim situacijama, tipa, kažem ti, sport, tipa, otkud znam, verovatno imaš praktičnih situacija koje ne mogu da se setim, da li je tu toliko bitno izgurati svoju stvar, pa ne znam. Nemam pojma. To mi malo, ne znam.